prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje. Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko. I leptiri i zrikaci, i vraci su ne pričaci, i djaci su ne pričaci, i seljaci ne pričaci. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. Nemoj da bi se ti nešto čudio što te u selu dočekuje džukela. Neće da bude muzika. A kuja da zalaje, to ti je obavezno. Ja sad idem časom do veterinara da bije nekciju mom belči. Belča u ime. A, vidi ga kak je. Kaj lav. Dakle, našli smo zajednički jezik, jel tako? Vi budite tu, ja se odmah vraćam. Ako hoćeš da ima zdravo kuće, mora da se vakciniš. Sad ću ja. Stari ljudi obično kažu od kolevke pa do groba najlepše đačko doba. Ili vi tako mislite? Pa, naravno da mislim. Naravno da mislim. Jer je tako i prirod. A đačko doba je istovremeno i doba mladosti, zdravlja, bezbrižnosti, radosti i šta ćete više, šta ćete lepše. Jedina mana i nedostatak đačkog doba je što se brzo završava. Inače, sva su deca lepa, dobra, radosna, nema tu nikakvih razlika. Ako neko dobro radi matematiku, drugi zna padež. Ako neko ima fudbal, drugi ima lepu knjigu. I onda se sve to nadoknađuje. Naravno. Ja sam imao divnu knjigu. Tom Sawyer. Ti. I bolje što sam nju imao nego da sam znao ne znam šta. Jer sam knjigu pozemljivo, ali sam zato dobio na pozajmicu pecaljku, igrao futbal i jako bio trapav, sedeo na ćošku ulice s društvom. A Tom Sawyer i jeste bila knjiga. Nova, nepoznata, divna, sve. Eto zato ja kažem uvek. Od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. Ja ne znam da li ste videli kako veterinari biju nekciju. Slušaj ovamo, nekcija i boli i ne boli, mislim čovjeka ne boli, on je razuman i san. A kuče, njemu veterinar, o kanapče, mete na njušku, zategne, da ne otvara, da ne ujeda. Mislim dok bije iglu, evo ovde, ovde zavrat, evo tu.
To je sekunda, očas, gotovo. A jel vi imate kućice? Imate? Nema? Pa jes to kojima gde oni drži. A kuća je mnogo pomoćna. I da čuva, i da javi, i da lovi ako je lovaći. Pa slušaj, sad tebi pričao za nekog Sredojevića. Tako se prezivali Sredojevići, sad se prezivaju drugčije, nekako potpuno suprotno. Kako ono beše, majko mu, ne mogu se setiti. Ma tu mu je kuće poviše česme, odmah. E, taj Sredojević imao kuće, ali ga nije cenio. Jedne zime napadao veliki sneg. Sredojević ustao, treba sabajle da narani stoku u štali, a ono navelo do više kolena. E sad, Sredojević neće da uzme lopatu, pa sam da prti, nego stao na prag, neće da se smrzava. Zove njegovu kuju. Ona ležela tamo u štali na senu. A Sredojević je vabi, na, na! Kuja dođe kroz onaj sneg do kuće, a Sredojević, čime, oš! Kuja se vrati natrag do štale, a Sredojević opet vabi, na, na! Kuja opet dođe do kuće, a Sredojević, čime, oš! Tako on mučio kuju jedno 15-20 puta, dok ona nije sama isprtila stazicu do štale. Mislim da kažem, to nije lepo s njegove strane. Kuče treba da radi ono što je njegov posao. A Sredojević sam da prti, pa je li tako ili nije? Gde si, učiteljice? Nismo se ni zdravili danas. Ne boje se, zdravit ćemo se bar 4 puta. A šta fali? Prijatelji mogu da se ljube ako treba. Mogu, ali nije higijenski. Zamisli da vlada grip. U stvari, znaš da si u pravu. Eto ja došao od veterinara. Što? Da nisi bolestan? E, ljutim se na tebe, učiteljice, da znaš. Nisam išao zbog mene, kuće sam vodio. Dobro, nisam mislila da te Marvenjak leči, omaklo mi se onako. Žurim u školu. Ajde, dobro, a ja baš teo da ti pričam o striguju, sam ja te pričao o striguju. Nisi, posle ćemo kad se vidimo. U životu što ga često žerno vodim preko potočića plavo. Vredan seljak ima samo jednog prijatelja odanog i pravog. Celog veka tako bez promene seljak i pas žive kao braća. Pas ga prati kad na vašar krene, pas ga čeka kad se kući vraća. Pešačio po blatu do veka ili jahao konja u galopu, pas ga prati verno kao senka, pas ga prati iz stope u stopu. Vekovima tako bez promene seljak i pas žive kao braća. Pas ga prati kad na vojnu krene, pas ga čeka kad se s vojne vraća. Evo kako mi u Nepričavi govorimo o ljudima, njivama, livadama. Ako je čovjek veliki i snažan, kažemo: jaki ljudi, kaj i volovi. Ako je pšenica dobra, kažemo: pšenica je more, ništa drugo. To jest, lepo je uzrasla i talasa se kao veliki morski talasi. Ako je livada, lepa trava gusta, kažemo: detelina nikla, kaj i četka, a kukuruz kaj i gora, ako je velik, lep i gust. Ako je neka slavlje, svadba ili darivanje, kažemo: imali smo lepih gostiju. To znači da su bili dobri prijatelji i rodbina i da se sve u zdravlju i veselju završilo. Harmonika je duvački instrument, ali svirač ne duva, već vazduh koji ulazi u meh. Ovo je meh.
Sa deset strane nalazi se klavijatura na kojoj se svira melodija. Sa leve strane su basovi koji prate melodiju. Harmonika je još harmonski instrument jer može da prati solističke instrumente, a naravno i solistički instrument. Harmonika se nalazi u mnogim modernim sastavima, a postoje i mnogi orkestri harmonika. Bez harmonike ne može se zamisliti ni jedno slavlje, proslava svadbi, raznih veselja. Postoje orkestri isključivo napravljeni od harmonika. Na harmonici se može svirati operska muzika, džez muzika, zabavna muzika, a naročito kola na dugmetari. Uz harmoniku se ide u vojsku, proslavljaju se svadbe, razna slavlja. Harmoniku nisu izmislili seljaci i zemljoradnici, ali je najomiljenija u selu. Ne znam da li si kad gledao kad sečem drva za šporet. Ako nisi, onda su ti krivi očevi i čiče. Ali evo, ja sam recimo kao sad tvoj čiča, ja da ti pokažem kako se seku drva za šporet, jer ja sam fahman za sečenje drva, što rekao komšija Leka Stanojević. Pazi ovamo, drvo meteš lepo da legne na drvljanik i ne udaraš direkt ovako preko sredine, nego više u kosu. Gledaj ovamo. Parče mora da bude za šporet, 30 cm, otprilike. E sad, to je jedno. A ovo je drugo. Sekira. Ako je, recimo, sečivo zadebljalo, treba da odeš kovač. Da ga lepo isklepa. I onda da ga otoči. Samo pazi, on će da otoči, a ti da vrtiš tocilu. Onda, malo snaga, malo veština, ali najvažnije je oštra sekira. Nego čujem, učiteljica nešto predaje o prstima. Ja sad nemam kada, volio bi da me priupitam. Koliko prstiju čovjek ima na ruci? Na rukama, mislim. Šta kažeš, 10? Neće mi. Mi o ne pričavi ovako brojimo. Jedan prst, dva prsta, tri, s ovim prstom četiri prsta, pet. A? To je dobro da se zbune đaci petičari.